Turistička razglednica voditeljke Nine Radulović. Ona je na Instagramu napisala kako je oživeo rudnik dolaskom kineske kompanije Zijin, tako se i Majdanpeku vratio stari sjaj. A bogami i ljudi koji su ga umeđu vremenu napustili. Od rudarskog gradića Majdanpek je opet postao grad budućnosti. Mesto broj 2. I ubili su je s komentarima, na kraju zabranila komentare. I ostavila je slike i te zapise što je ostavila. Se publishovala i komentare zabranila sam. Eto, ubili su je s komentarima. Uništili su. Majdanpek je zaista oživeo. Buš skroz živ. Osim onog brda koje su razneli dinamitom i reke Pek koja je malo zatrovana. Tu je i onaj kineski radnik koga su nešto tukli čekićem po glavi. Ali pogledajte, molim vas, tu divnu srozali. Koju čak ni čarobna ona Nina, mačka se obukla i došla tu da promoviše nešto. I pobednik ove nedelje Goran Vesić i pesma koja će razgaliti sve navijače naše reprezentacije. Kom svetu ti živiš, šta ti radiš?